Solidarnost, deljenje i briga o drugima, volonterizam, empatija i društvena odgovornost još jednom na delu. Kompanija Tigar Tires organizovala je u okviru inicijative Growing Together treći dan dobre volje u Pirotu. Prikupljena je odeća, obuća, igračke, knjige. Zaposleni u kompaniji sa porodicama, ali i građani donirali su predmete koje više ne koriste, a koji će drugima značiti mnogo. Ja sam danas sve doneo kao neke puške i to. I druge igračke za decu, koja? Koje kao nemaju nemaju stvari i to, i ja sam doneo da im pomognem. Pre dve godine sam se odazvao ovoj akciji kao i danas. Čast mi je da mogu da pomognem ljudima koji to možda nemaju, a nama je to suvišno. Doneo sam sve što je potrebno za neku porodicu, ima knjige, ima obuća, ima garderoba svih uzrasta, i dečije i za odrasle, čak ima i od moje majke. Kompanija Tigar Tires, društveno odgovorna kompanija, koliko su važne ovakve akcije? Vrlo su važni i treba da se ugledamo na kompaniju Tigar Tires, da i druge, mogu i javne ustanove, da podrže ovakve stvari i da organizuju slične ili manifestacije, u stvari akcije koje bi mogli da pomognu gradu Pirotu. Tigar Tires organizuje projekte u oblasti obrazovanja, zdravstva, ekologije i bezbednosti u saobraćaju, a poseban akcenat je na volonterizmu. U ovoj akciji 45 volontera Tigrovaca. Ovo je prvi put da učestvujemo u jednoj ovakvoj akciji, ako se ona održava treću godinu za redom. Ja sam donela stvari ovde, donela sam žensku odeću, obuću. Smatram da jedna ovakva akcija jeste jako potrebna gradu, i dok bude bilo ovakvih kompanija poput Tigar Tiresa i ovakvih ljudi poput volontera ovde, mislim da ćemo kao zajednica uspeti i da smo na pravom putu. Učestvovao sam na pošumljavanju, na čišćenju Stare planine, i ovo je jedna od onih akcija u kojima učestvujem, tako da bih pozvao i ostale građane da donesu i učestvuju u ovim akcijama. Kao društveno odgovorna kompanija brinu o društvenoj zajednici u kojoj rade, organizuju proces proizvodnje, ali i ostvaruju profit. Nešto što kompanija Tigar Tires neguje, u teškim vremenima solidarnost, zajedništvo, deljenje, dobra volja, a verujte mi, s obzirom na to da tri godine već učestvujem i kao organizator i kao volonter, osmeh koji dobijete kad odnesete poklone, da li deci u Strelcu ili starim domaćinstvima koji su u socijalnoj, da kažem, potrebi, taj osmeh koji dobijete nema cene. Garderoba se već ovde na licu mesta selektira, ako donatori nisu već selektirali, potom se pakuje i od ponedjeljka ćemo krenuti sa podelom. Uglavnom ćemo se bazirati na stvarno najugroženije naše stanovnike našeg grada. Dan dobre volje Tigar Tiresa podržali su Crveni krst Pirot, Sportski centar Pirot, Komunalac i kompanija Marmil.